ja koliko sam imao priliku poznat tog tatu, slažem se da ste dosta različiti, ali ono kad mi je onak dosta zanimljivo, to se vidi na nekakvim tvojim privatnim, mislim nisu privatne, to su javne objave, kad vas dvoje delate nekaj skupa, ima čovjek onako osjećaj da ste zapravo više kolega i frendovi nego otac i sin. Pa je, je. Imamo znači takav odnos i to mi je možda najlepši dio Kerekeš teatra. Evo, upravo to. Kej, s tatom sam si najbolji prijatelj, znači privatno, nije samo da se družimo na sceni. Da ti posudim ovu kad treba? Ma uvijek utrči tata, ne? A često treba. Ali sve stvarno, mislim da nemam tu jedne reči za zameriti. Mislim da je tu poanta toga da to je vrhunac zapravo svega, da otac i sin mogu evo ga i kasnije ovak funkcionirati kroz život, tako da baš meni je to neke kad me jako drži.